Da li znate šta je himalajska so? To je kao kad imaš jabuku zlatni delišes iz Srbije i jabuku zlatni delišes iz Poljske. Znači, ista sorta, ali ova iz Poljske je zdravija, zato što je iz Poljske. Tako isto himalajska so. To je kamena so, isto kao ova so iz Tuzle. Znači, postoje dve vrste soli koje generalno koje imamo na raspolaganju. To je kamena so i morska so. Kamena so se vadi iz zemlje. I kamena so je nastala za vreme potopa. Procesima, podvodnim vulkanskim procesima, jer prateći produkti podvodne vulkanske aktivnosti jesu takozvani degazifikacioni procesi koji u kontaktu sa vodom oslobađaju so. I onda se ta so tu oslobodi i onda kako nađe novi podvodni talas sedimenta koji taloži, on taloži te naslage soli i tako su nastale sve vrste kamene soli. Znači, na isti način je nastala so u Tuzli i so i so na Himalajima. Znači, istim geomorfološkim procesom. Tako da, da li jedete so iz Tuzle ili jedete himalajsku so, to vam isto. Ako bismo radili hemijsku analizu, možda bi bila razlika u par minerala. Pitanje da li je uopšte kontaminirana ta jel ova je rafinisana so iz Tuzle i ona je ono, natrium hlorid. I ova iz Himalaja isto. Drugo je morska so. U morskoj soli ima negde 98 minerala, ne više nego u ovoj rafinisanoj takozvanoj kuhinskoj soli, odnosno kamenoj soli, koja je samo natrium hlorid. Tako da je morska so u tom smislu bolja, ali soli se uzima jako malo, tako da da li koristite običnu so ili morsku so, nije to neka specijalna razlika. Tako da ta himalajska so, to je isto ko aronija. Aronija lekovita. Sibirska. Sisa Sibira. To ti je ko naša borovnica. Aronija. Sumiš? Tako možeš ti, ne znam, jabuke da nazoveš nekim imenom novim. Kaže, jabuke. Kaže, ne, to nisu jabuke, to su, ne znam, čudotvorni, ne znam, čudotvorni patlidžani, nešto, nemam pojma. I ljudi izreklamiraš i ovo. Neko novo ime smisliš. Tako je aronija. Borovnicu nazvali aronija. Mislim, tamo zovu aronija, ovde kod nas zovu borovnica.